Minut za svetu Božju reč, Kolosanima poslanica, poglavlje 3. od 16. stiha, pa evo možda do 20. i posle ostaje još 3-4 i tu završavamo. Reč Hristova, da se bogato useli među vas u svakoj premudrosti, učeći i savjetujući sami sebe sa psalmima, pojanjem, pesmama duhovnim, u blagodati, pevajući u srcima svojim Bogu. I onda kaže, i sve što god činite, rečju ili delom, sve činite u ime Ahajaha, Jašija, Hamašije, hvaleći Boga Otca, krozanj. Žene, slušajte svoje muževe kao što treba u Ahajahu. Muževi, volite svoje žene, a ne srdite se na njih. Deco, slušajte roditelje svoje u svačemu, jer je ovo ugodno Bogu. Očevi, ne razdražujte dece svoje da ne gube volje. Sluge, slušajte u svemu svoje telesne gospodare, ne samo pred očima radeći kao da ljudima ugađate, nego u prostoti srca, bojeći se Boga, i sve što god činite od srca činite kao Ahajahu, a ne kao ljudima, znajući da ćete od Ahajaha primiti platu, nasledstva, jer je Ahajahu Hristu služite. I koji skrnavi i koji skrivi primiće što je skrivio i nema gledanja kojeko. Evo ipak sam prošao celo poglavlje, jer su ovo samo saveti, dakle, koje postoje. Reč Hristova kaže, ovdje apostol Pavle, da se bogato useli među vas. Dakle, ta reč Hristova je ono što oživljava, dakle, Božja reč menja život i donosi jednu potpuno novu dimenziju života u svakoj premudrosti, učeći i savjetujući sami sebe sa psalmima, kako kaže ovdje, sa pevanjem himni duhovnim i u blagodati pevajući u srcima svojim Bogu, dakle, da Boga slavimo, da ga veličamo raznim himnama. I sve što god činite, rečju ili delom, dakle, bilo da govorite ili da radite neke fizičke poslove, sve činite u ime Ahajaha, Jašija, Hamašije, hvaleći Boga Otca kroz nje. Dakle, da sve činimo kroz našeg, onoga koji jeste, koji je sve stvorio, da se sve hvali Bog, veliki, moćni, onaj unom samopostojećem stanju, jer Hristos je ispoređeni Bog, večni Bog. Večni Bog je onaj koji jeste i Hristos je onaj koji jeste, mislim kad već sve to diskutujemo o tome, da se On proslavi, dakle, i bilo rečju i bilo delima. I onda kaže, žene, slušajte svoje muževe kao što treba u Ahajahu. Dakle, treba slušati, žena treba da sluša svog muža i da ga poštuje, ali muževi, ljubite žene svoje i ne srdite se na njih. Dakle, muževi često umeju da viču na svoje žene. E pa kaže, nemojte to da radite, nego ih ljubite, volite ih, činite im dobro, a nemoj da se srdite na njih. Deco, slušajte roditelje svoje u svačemu, jer je ovo ugodno Ahajahu. Međutim, danas kažu, deca imaju slobodnu volju, kakvi roditelji? Roditelji ne smiju da pisnu, deca su zaštićena kao beli medvedi, mogu da rade šta hoće. I evo ovaj naš, ovaj monstrum koji je pobio onu decu u školu, tamo u toj školi, on neće biti osuđen. Roditelji će biti osuđeni. Šta neće biti osuđen? Treba ga javno obesiti na sred Terazija i gotovo. Kaže, on je maloletan. Pa kad je maloletan, što nije išao da peca ribe i da igra klikere, nego uzeo pištolj i pobio tamo silnu decu. Nema maloletan. Ubio si i moraš biti ubijen. Međutim, zakon je sada takav da sve što nije normalno je normalno, a sve što je normalno je nenormalno. I sad, aj to je druga priča. Očevi, ne razdražujte dece svoje da ne gube volje. Dakle, nemojte ih kinjiti da ne izgube volju, jer roditelji često umeju da pritiskuju svoju decu, da rade neke stvari koje deca ima šta treba da rade, ali ima šta ne treba da rade. Pogotovo kad su roditelji jako ambiciozni, da deca budu neki wunderkindovi, da oni sada sve znaju, da su najpametniji, a oni nikad nisu bili pametni. Pa kruška ne pada daleko od
od kruške. Znači, kakav otac, takav sin. Ako otac nije wunderkind, ne može ni dete da bude. Međutim, ne, on sad, on bi da se hvali svojim detetom. Imam tu ludila koliko hoćete. Sluge, slušajte u svemu svoje telesne gospodare, to su oni koji rade u nekim firmama, treba to da rade pošteno, ne samo pred očima radeći kao da ljudima ugađate, nego u prostoti srca bojeći se Boga, kao da Bogu radimo. Dakle, kad obavljamo neki posao, ne treba da mi to radimo samo kad je tu pored tebe taj tvoj gazda, kad ga nema, onda ti se nešto razvlačiš ko pitije, ko žvaka, nego radiš to zašto si plaćen, radiš. I sve što činite, od srca činite, kao Ahajaha, ne kao ljudima, znajući da ćete od Ahajaha primiti platu, nasljedstva, jer Ahajah u Hamašiji služite. A koji skrivi, primit će što je skrivio i nema gledanja ko je ko. I eto, to je dakle treće poglavlje Kološanima poslanice. Ona je jako lepa, ima jako jezgrovit govor i mnogo poruka u malo teksta, tako da mi se zato i dopala. Pa evo još malo pa ćemo je završiti. Sve su one kratke te poslanice Kološanima, Filipljanima i tako dalje. Dakle, vrlo kratke i vrlo su lepe poruke i neka bi nas Bog blagoslovio da možemo da rastemo u Hristu i da tu istinsku ljubav i istinski odnos prema Bogu pokažemo celim srcem, umom i bićem. Amin. Lep pozdrav svima.